Otvaramo novu skicu za portret i podcast skice za portret. Kristina Višnjić je naša naredna gošća, odnosno osoba čiji ćemo portret napraviti. Hvala ti što si se odazvala našem pozivu. Hvala vama, jako se radujem što sam ovde sa vama i što ćemo eto, pričati malo o umetnosti i mom životu. Hvala vam puno. Verujem da će priča biti čarobna jer je čarobna i tvoja, pa hajde da kažemo, muzička priča od devojčice sa violinom do studentkinje fakulteta muzičke umetnosti u Nišu. Jes, tako je, tako je. Kakav je bio taj put? Pa, mogu reći na neki način i lep i nekada i malo težak, mislim kao i svaki put ka uspehu trnovit, ali dobro, sve je to sastavni deo života i eto. I da krenemo od tih tvojih početaka. Ja sada znam, ali za one koji ne znaju, da kažemo da ti odmah nisi krenula sa violinom. Doduše, potičeš iz muzičke porodice, pa nije ni čudo što se baviš muzikom, ali tvoj prvobitni instrument je nešto što se mnogo razlikuje od violine. Tako je, to je harmonika. I to mnogi ne znaju. Tako da, eto, ja sam uvek od, ne mogu da kažem od uvek, ali od tog ranog perioda svog života znala da ću se svakako baviti muzikom. Tako da, nevezano bilo koji instrument, ali ono što je bitno to je da sam znala da će to sigurno i u svakom slučaju biti muzika, pa sam eto imala primer i u svojoj porodici i to je doprinalo toj mojoj odluci. Dakle, moj deda Milovan Jeti Cakić, harmonikaš, i onda eto, mogu da kažem da sam od njega nasledila taj talenat i tu ljubav prema muzici. I ljubav prema harmonici koja se posle nekako prelila u violinu. Kako si se odlučila da ostaviš tu prvu ljubav? Obično to bude teško. Pošto sam ja, mogu reći, dosađivala svojim ukućenima da me što pre upišu u muzičku školu, eto, samo da krenem da sviram. Prvo mi je bilo harmonika zbog dede. Naravno, mama me, kada sam imala 5 godina, odvela u muzičku školu. Gde sam ja iznala svoju želju, da želim da sviram harmoniku i tu je krenulo nekih 1-2 dana su trajali ti časovi harmonike, dok imala sam neku intervenciju masnog tkiva na ruci i naravno to smo morali da uklonimo i profesorka takođe koja mi je tada u to vreme harmoniku predavala, predložila ipak da sačekamo neki još određeni period dok ja ne naučim slova, pa da bi eto sam taj put malo lakše išao, pa opet da se upišem u muzičku školu i kasnije takođe da ne bih ponavljala razrede, obnavljala, da bih dostigla to regularno taj nivo. Tako da... Evo, rekla si slova. Šta si prvo naučila? Note ili slova? Pa prvo su note, očigledno. Note. I onda je krenula ta osnovna muzička škola, posle toga srednja. Koje je najveći uticaj imao na tebe da se proizvedeš u takvu osobu? Pa moja porodica. Moram da kažem da su oni jako, jako uticali na moj uspeh. Naravno, ja još uvek ne smatram da sam uspela to što sam zauvek zamišljala da postignem. Predamno mi još uvek dugačak put. A i bilo bi fascinantno sa ovim godinama sve da ostvarim što sam zamislila. Ali porodica je, eto, moji roditelji pre svega i prvenstveno, koji su uvek bili tu za mene i uvek sam imala tu njihovu podršku i oslonac i podstrek da idem dalje. Imala sam tu sreću, eto, to je mnogo značilo za mene i ja sam imala eto samo tu ulogu da sviram. I to je to, oni su mi obezbedili bezbrižno detinjstvo i jako i dosta su mi pomogli. I to je negde i najbitnije. Ti ja kada smo se dogovarale za ovaj razgovor, ti si meni rekla, evo sviram, upravo si sada rekla, moj posao je bio, odnosno zaduženje, samo da sviram. Koliko ti vremenski
utrošiš u jednom danu na sviranje violine? Puno vremena, ali moram da kažem opet, neki umetnici, mislim većina i svi jako dosta vremena provodimo u tom vežbanju, ali opet nije sve u tom vremenu provedenom uz violinu. Dakle, sve u pitanju je koncentracija, ona igra glavnu ulogu, znači nije da li vežbamo 9-10 sati dnevno, ja na primer ne toliko, ali možda tako nekih 4-5 sati uglavnom. Koncentracija jeste bitna, bitna je ljubav. Ja bih se opet vratila na početak, pa ćemo stići do tvog prvog nastupa i do tvojih nagrada. Taj tvoj prvi susret sa violinom, kakav je bio? Da li si je zavoljela odmah ili ti je bilo potrebno vreme da joj se prilagodiš, ti zvuci koje je violina ispuštala, ok, već si ti to čula jer si iz muzičke porodice, ali je drugačije od prvog instrumenta. Da, pa naravno da je trebalo vreme. Kažem, muziku sam svakako od uvek volela i zavolela, je sad kako ću ja na koji način tu interpretaciju izvesti, to ono što osjećam u sebi, naravno da je vreme bilo potrebno za taj eto fin zvuk, lep. Jesi imala neka odricanja na tom putu? Možda da ne izlaziš kao sve tvoje drugarice, da se ne provodite jer ti opet moraš da vežbaš da bi nastupala i... Da, to uvek, naravno, mada nikada nisam zažalila zbog toga. Eto, imam jednu anegdotu kada sam bila u tom nekom periodu puberteta, to je možda bio 6., 7. razred, kada su moji vršnjaci tada imali ekskurziju iz mog razreda. To je možda trajalo ekskurzija od 2-3 dana. Ja sam tad isto trebala da idem sa njima, ali sam sama ja odustala jer sam znala da je baš u tom periodu i jedno takmičenje u Smederevu violinista na koje sam imala želju da izađem. I naravno, odustala sam od te ekskurzije, to sam saopštila razrednom starešini i bez obaveštenja, nisam uopšte pričala ni roditeljima o tom takmičenju, nebitno, znala sam svakako da ću izaći. Ispostavilo se da sam prvu nagradu osvojila tamo i da eto, nisam nikada zažalila što sam se odrekla tog druženja sa njima na ekskurziji. I nisi samo tu osvojila prvu nagradu, brojna su takmičenja na kojima si osvajala nagrade, pa postoji neko koje ti je najdraže? Da li ono kada si bila najmlađa, učesnica nekog takmičenja ili možda neko koje si želela kao? Pa svako takmičenje mi je na svoj način onako, svaki nastup u stvari, ne samo takmičenje, već i svaki nastup, koncert, sve mi je onako na svoj način, ali ne mogu da izdvojim sad nešto da kažem da neki nastup da mi je omiljen bio, jer kažem, eto, na svakom nastupu sam nešto i naučila novo i naučila da se susrećem i sa tremom i sa tim programima mojim koji su mi tada bili teži i tako. Kažeš, naučila se da se susrećeš sa tremom, jel postoji neka greška na koncertu, na nastupu, za koju znaš samo ti, drugi ne znaju, ali opet... Da, uvek je, pa to je uvek postojalo. Mislim, niko nije bezgrešan, verujem da se to većini umetnika događalo. Ali naravno, ono što je najbitnije u tom izvođenju jeste energija i uopšte ne treba razmišljati o tim greškama. Ne može uvek i kada se sve navežba onako da bude perfektno u tom trenutku, ne može tako da bude nikada ni na nastupu. Znači, ja umetnik u stvari ne može nikada da osvira jednu kompoziciju dva puta isto. Već kada se izađe na scenu, onako tu se javi neka malo pozitivna trema, pa bitan je pristup prema publici i publika osjeća tu energiju našu. I onda, eto, ono što je najbitnije jeste da se prepustimo muzici, da uživamo i da uopšte ne razmišljamo o nekim greškama, već o toj energiji koju ćemo da prenesemo na publiku. A ja se, eto, bavim tom reproduktivnom umetnošću, tako da... Naravno, publika zna i očekuje i već su videli spisak programa koji ću ja da otviram, ali svaki umetnik je individualan za sebe i svaki treba da tu kompoziciju koju izvodi da interpretira na neki svoj način. Tako da, autentičnost je ono što je karakteristično za umetnike i što bi svaki umetnik trebalo da ima nešto svoje. Ti si jako autentična na sceni. Ja sam pogledala neke tvoje nastupe i ti imaš neki stav koji ja ne znam
da objasnim, ali iz njega zrači energija, sigurnost, ti, prosto ne znam da objasnim, ali sam doživela ono što si ti htela da dočaraš. Hvala vam puno, ali to je eto ta ljubav koju ja pokazujem kroz interpretaciju i baš mi je drago da to i ostatak publike vidi, mada sam ja od malena osjećala i znala i nekako sam sebi postavila cilj i odluku. Već sam odlučila u tom ranom periodu čime ću se baviti i šta je za mene i to samo sam čekala eto, i govorila o toj čuvenoj temi kad porastem. Tako da od tada sam već znala da imam to nešto u sebi posebno što mogu da na taj jedinstven način ispoljim. Tako da jako sam srećna i znam da nema mali broj ljudi opet se pronašao u tome što radi, mali broj ljudi radi ono što voli da radi. Tako da ja imam tu sreću i... I ja zajedno sa tobom. Hvala puno. Kristina, kažeš da voliš violinu, pričamo o ljubavi prema violini. Koliko violina voli tebe? Šta ona tebi priča? Šta ona daje tebi meni pruža? Onoliko koliko ja njoj pružam. Dakle, ako se ja njoj posvećujem dovoljno, vežbam dovoljno, eto, ona meni isto tako uzvraća. Jesi bila u prilici, u stvari ne, ko ti je uzor? Prvo ću te to pitati. Pa nikada nisam imala sad da kažem neku osobu ili individu koja mi je bila uzor. Uvek sam se trudila da ja nekome budem uzor, da ja uspem. Eto, mogu samo eto, deda od malena da kažem da mi je on tada u tom nekom manjem periodu bio uzor, ali nikada nisam... nekoga gledala tako kao uzora. Ali si pohađala određene kurseve, je li tako? Jeste, razne seminare. Družila se sa svojim vršnjacima koji se bave isto muzikom. Predivno je bilo i nikada nije bilo. Je li to možda malo više pomoglo u tom nekom tvom razvoju? Ne samo muzička škola, bila osnovna, bila srednja, već i ti kursevi dodatno da se nadogradiš kao violinist. Jeste, naravno da jeste. I moram da napomenem, kada ste spomenuli muzičku školu, da dugujem jednu veliku zahvalnost muzičkoj školi koju sam ja pohađala ovde u Lazarevcu, Marko Tajčević i svim profesorima, koji su zaista bili posvećeni tome što rade i da sam iz te škole zaista izašla sa nekim velikim predznanjem za kasnije. Jesi čujete danas? Pa da, naravno, sa mojom profesorkom violine, kod koje sam bila u klasi, Milicom Krnetom, direktor škole Aleksandar Stanković, brojni profesori, sada da nekoga ne izuzmem, eto da ne nabrajam. E sada violina kao violina, hoćemo malo da popričamo o njoj. Jel ti imaš jednu violinu, kako si došla do nje, kako se violina održava, žice? Priča violine. Da. A ne, imam... Da napravimo i njem portret. Imam sigurno 5-6 violina kod kuće, ali evo ova violina koju sam sada ponela, uglavnom na njoj sviram, uglavnom na njoj vežbam ili na svim nastupima. A imam jednu violinu koja mi je posebno draga, mislim da... ste nju najčešće mogli da vidite da sviram na njoj u srednjoj i osnovnoj muzičkoj školi. To je jedna crna violina, onako je baš posebna i drugačija. Tu violinu mi je tata kupio još pre nego što sam ja uopšte i krenula da sviram violinu, naravno posle harmonike, ali on je na taj način nekako odlučio, odredio, eto, baš violina. Tako da moram da priznam, prvi put kad sam videla tu violinu, mislim, bila sam mala, prvo su mi suze krenule kad sam videla da je crna violina. Najviše sam voljela crvene violine, onako za devojčice, kao i sve da budu. Ali kada sam videla da mi on kupio crnu violinu i da je to, mislim, to je zaista ozbiljan instrument, ali ja tada u tom periodu nisam mogla da razumem, da shvatim. Međutim, vremenom, kako je vreme prolazilo, imala sam sve više kasnije nastupa i onda sam je toliko zavolela da... ni za šta je ne bih dala, tako da nju čuvam onako, ona mi je relikvije. Jel si na toj violini možda imali prve žuljiće na prstima? Yes. Jel bilo i toga? Da, to je, ne zaboravim. I danas kako održavaš svoju violinu sa kojom nastupaš, osvajaš nagrade? Jel zahtevno? Jel ti pomaže neko ili si sve to naučila sama? Pa nije, mislim, uglavnom, eto, kažem, profesori dosta su uticali. A i ja sam se, naravno, trudila da eto, sve to uspem. Jel se sećaš prvog izlaska na scenu, svog prvog nastupa?
Pa, nažalost, ne mogu da kažem da mi je onako dobro to ostalo u pamćenju. Imala sam dosta tako tih iskustava, tako da ne sećam se baš toliko. Dobro, žao a kada si malo odrasla, pa neki ozbiljniji nastup, kakav je osjećaj? Da, takmičenje prvo, eto, prvi nastup. Sećam se svog prvog takmičenja, na primjer, da. Pa ne znam, onako bila sam ushićena, ne znam ni ja šta sam tada, jedva sam čekala da izađem na scenu i znala sam da je to od uvek bio moj san, moja želja. Naravno, to se sve pozitivno završilo, to moje prvo takmičenje i baš onako i žiri je ostao zasjedanje. Moj tata je sedeo u publici, mislim da je on čak, da, prvi put je tada bio da me gleda onako na sceni. I posle kada smo završili, sećam se da je rekao kao da nije moje dete. Ne znam, kao da se transformisalo odjednom. Onda su eto, svi bili ubeđeni i shvatili su da je to zaista moj životni poziv. Kada kažeš životni poziv, ono što me zanima, violina opet kao ljubav, kao posao, kao... Šta ti želiš sa njom? Jel može od violine da se zaradi? Da li želiš da zaradiš ili prosto ti želiš da uživaš u njoj i da nas sve očaraš? Da, pa prvenstveno da ispunim taj svoj osjećaj, to što sam eto želela, taj svoj san, to mi je prvenstveno to zbog sebe, ne zbog novca, a kasnije normalno novac dolazi i uz to, ali ne mogu da kažem da mi je to... Mada to bi se odmah videlo da ja ne sviram iz ljubavi, nego radi novca. Evo nas ovde u ovom restoranu L'Appetit i ono što me zanima, jel imaš neki poseban program ishrane ili nešto, bilo šta vezano za tu neku vežbu sviranja? Pa nisam toliko na to obraćala pažnju, mada i to bi sigurno znatno utiče, ali trudim se eto, da se hranim zdravo, da... Radim vežbe, odem nekada u teretanu i to naravno služi kao neki ventil od posle tog silnog vežbanja. Tako da, eto, trudim se. Ali ne mogu da kažem da sam striktna baš u tome. Jel violinu sviraš samo na koncertima, na takmičenjima u školi ili recimo ovako nekom ambijentu pomoću? Bilo gde, jel? Da, mesto uopšte nije. Osim klasične muzike, šta još sviraš na violinu? Sviram narodnu muziku, to je onako, moram da pomenem. Narodnu muziku, takođe sam i ljubav prema toj muzici od malena isto nasledila, ali onu pravu, naravno, narodnu muziku, ne šundi kič koji se danas emituje, nažalost. Tako da, eto, mogu da se pohvalim, takođe da sam imala tu sreću da znam i da naučim šta je ta prava narodna muzika uz svoju porodicu. Pa, nažalost, nije profitabilna, ali izuzetno prija. Da, tako je. Šta je najneobičnije što si osvirala na violini? Najneobičnije? Pa nisam nešto mnogo toliko eksperimentisala. Pa eto, uglavnom sviram... Naprimer, pokušala bih da sviram house i rock muziku, to još uvek nisam pokušala da sviram na violini, to bih baš volela. Eto, da se oprobam u nekim drugim vodama, što da ne. Da nam pošalješ snimak kada budeš probala. S obzirom na to da ćemo ovu priču emitovati i u našem radijskom programu, shvatila sam koju muziku ne voliš, ali šta ti voliš prijatno da slušaš i šta bismo mi to mogli tebi da pustimo? Uglavnom ne slušam privatno to što sviram. To su neke onako opuštenije kompozicije. Jazz volim da slušam u privatno vreme. Tako neku stranu možda muziku, nešto opuštenije. A volim naravno i da onako opustim dušu i odmorim uz te stare narodne pesme. To mi jako prija. Pa posebno mi je draga pesma Jutros mi je ruža procvetala. Nju sam prvu naučila da sviram na violini. Ona mi je onako baš posebno draga pesma. E pa, ajde ovako ćemo da se dogovorimo. Ja neću da ti pustim tu pesmu, nego ćeš ti da nam je odsviraš. Može? Može. Da. Mi smo uživali, ja sam uživala i ovde smo svi uživali u ovom
Pa hajde reći ću performansu koju se priredila za nas. I sve tako jako kulturno, jako fino i znam pouzdano da ljudi jako vole violinu. Da li bi se možda nekada upustila u tu neku komercijalnu stranu, pa ako te neko pozove na veselje da sviraš, da... Da, već sam imala prilike to da sviram, da. Za mene to ništa nije strano, već sam dosta puta nastupala, što kod svoje rodbine, na primer, skoro sam imala, tetka se moja jedna udavala, i takođe imala želju da ja odsviram onako kada ulazi torta, da predvodim tortu i da sviram svilen konac. Tako da super je prošlo i baš onako... Hoćeš ti tako i tvoje Đurđe, moramo je pomenuti, pošto si ti tetka. Kako, to ne bi onda imalo smisla kad njoj ne bih svirala, naravno. E, da bi svirala, moraš i da vežbaš. Ja znam da si ti počela da vežbaš u jednom malom stanu. Danas si opet u stanu, u Nišu. I šta ćemo s komšijama? Jeste na vi ili na ti? Pa nisam do sada imala neke prilike da se oni žale komšije, moje drage komšije, ali naravno, zbog toga, zato što poštujem kućni red i mir i onda ne vežbam, ne sviram od nekih 3 sata do 5, takođe rano ujutru ne vežbam. Uveče se trudim onako do 8, pola 9 da završim. Tako da sve u tim nekim pauzama, opet da ne bih smetala nikome. I kada vide ljudi tebe, i ne tebe, nego svako ko svira violinu, uvek vidi koferče, ja ću ga nazvati koferče, i pomisli da se u njemu nalazi samo violina. Kada ono, međutim, nije samo violina. Ceo komplet, imam eto, 2 kompleta žica, za rezervnu, onako uvek ako se desi nešto. Naravno, ovo je kalafonijum kojim se mažu strune na gudalu da bi eto, imalo jači zvuk, bolji, lepši. I tako, evo, krpica kojom brišem svoju violinu. Eto, imam... Je li violina izrađena od punog drveta, rekla bih, da? Pa violina je mešavina. Nije, dakle, jedna sorta drveta. Naravno, jeste puno drvo, ali je dosta onako oblikovano, šmirglano. Naprimer, ova strana gornja violine je malo stanjena da bi bio što bolje, lepši zvuk. To najbolje majstori znaju. Ja nisam toliko, znam naravno, ali ne mogu da vam reći svaki detalj. Dobro. Hajde da mi spakujemo tu violinu, vratimo ju u kofer njen i da nastavimo našu priču. Planovi, ambicije za dalje, negde sam pročitala da želiš da budeš profesorka violine ili želiš, sada su možda malo veće ambicije. Kako vreme ide, to se malo moje želje menjaju, ali dobro, ne, od uvek želim da nastupam. To mi je onako primarno cilj koji želim da, ne samo kao pedagog, već da budem ispunjena na taj način kao umetnik. Eto, to mi je, a ono što to su takođe što se ubraja u moje ciljeve jeste da budem vrsan umetnik i naravno da ostanem normalna, pristupačna i eto. Poruka recimo za sve roditelje čija deca žele da se bave muzikom. Pre te poruke, da li je skupo svirati violinu, da li je violina skupa, to mi je? Skup sport jeste. Jeste, nažalost. Moram reći da jeste, naravno, postoje opcije ako dete krene u muzičku školu, pa sad škola pozajmi instrument, školski na neko određeno vreme, ali naravno da, eto, mora da se ima svoj instrument. Evo, na primer, navešću žice za violinu, koštaju oko 4000, pa mora da se... Koliko često pucaju? Pa zavisi od kvaliteta žica, zavisi od sviranja. Pa, eto, na primjer, ja menjam žice na nekih 5-6 meseci uglavnom. Ali, kažem, naravno da treba da se ulaže uvek u instrument. I u svaki sport i odnosno, htjela sam reći, u svaku oblast treba da se ulaže, pa tako i u muzičku. I sada možda će roditelji posle ove naše priče da kažu da želim da moje dete krene u osnovnu muzičku školu. Moram im reći da oni u tome igraju presudnu ulogu, roditelji. Da, da. Mislim, ja sam razne želje imala u
nekim periodima. Naravno, od uvek sam znala šta ću da radim, čime ću se baviti, ali šta sam htela, to se malo nekad razlikovalo, menjalo. Tako da uvek su tu roditelji bili onako da me upute. Naravno, nikad nisam ni pomišljala da odustanem od violine ili tako nešto, nego sam pored violine htela odbojku da treniram, na primjer, u 5., 6. razredu, pa ajde rukomet, pa ajde, sve drugarice su krenule, hoću i ja. Međutim, oni su mi onako nekako baš značili, postavili su mi to što je bitno, da se fokusiram maksimalno na to, da ne gledam druge i tako da, eto, uvek su me oni onako upućivali, naravno da sam imala želju, ali su oni imali jako bitan uticaj. Vredan trud i rad se uvek isplati, ništa naravno ne dolazi preko noći i kasnije se uživa u toj satisfakciji, tako da izađite iz zone komfora i potrudite se da nešto lepo postignete u životu što će kasnije ljudi ceniti, poštovati i naravno samim tim vi ćete biti ispunjeni. Hvala ti mnogo, Kristina. Ja sam uživala u ovom razgovoru i želim da te zamolim da nam nešto odsviraš i za kraj. I naravno, da se dogovorimo nešto. Obećala si, prvo neobično što budeš odsvirala, šalješ. Prvi sledeći uspeh deliš sa nama. A koji će to biti? Pa evo prvi, ono što imam zamišljeno u skorijoj i bliže budućnosti, to je da organizujem solistički koncert ovde u Lazarecu. To će verovatno biti neki mart mesec, mart-april. Takođe ću organizovati solistički koncert u Nišu, to će biti eto onako da pred diplomski svom gradu poklonim te lepe zvuke i energiju. A Kristina, inače, verujem da oni oko tebe znaju, ali možda naši slušalci i gledalci ne znaju šta zamisli, ona to i ostvari. Hvala ti što smo ostvarile ovu priču, idemo na muziku. Hvala puno vama.